Košarkaši Partizana uveliko se pripremaju za novu sezonu. U četvrtak će u Štark Areni odigrati prijateljsku utakmicu sa aktuelnim prvakom Evrope, turskim Efesom. Na tom maču od dresa Partizana zvanično će se oprostiti legendarni kapiten Novica Veličković. Novica je ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, u četvrtak, poslednji put pred navijačima Partizana, imali treme ili samo uzbuđenje? Kakav je to osjećaj? Pa, treme nema, ali uzbuđenja sigurno da ima. Jako mi je drago što ću moći da se oprostim pred navijačima, jer i cela prošla sezona kakva nam je bila pred praznom halom i sve što je pratilo tu sezonu, sigurno da sigurno će biti jako drago da izađem i mislim, svi znaju koliko mene ta emocija prema njima i njihova prema meni, nama, igračima, je nekako sve povezano, tako da sigurno bi još taj jedan put voleo sa terena da sa njima doživim to. Se oseti prenos zapravo te energije, 10 godina, odnosno 10 sezona u dresu Partizane, 13 osvojenih trofeja. Postoji li određena utakmica koju baš onako pamtite, koju će vam uvek ostati u sećanju? Meni će sigurno ostati utakmica protiv Panathinaikosa u Beogradu i tada je trener bio Panathinaikosa Željko Obradović, na primer. Sigurno da imam dosta momenata i utakmica koje bih mogao da izdvojim iz, da kažem, tog jednog prvog dela kada sam bio u Partizanu i kada sam se vratio, sigurno da i taj, na primjer, prvi kup koji sam uzeo kad sam se vratio u Srbiju iz inostranstva, tako da ima i utakmica i momenata sigurno za pamćenje, kažem. 10 godina je stvarno dug period i nije malo. Čast je uopšte predstavljati Partizan, tako da. Evo, upomenuli ste malo prije Željka Obradovića na utakmici na kojoj se vi oproštate od Partizana, on se zapravo vraća pred navijače. Kako vi vidite njegov povratak? Pa njegov povratak je sigurno mnogo velika stvar za Partizan i ako, mislim, za regionalnu košarku njegov povratak mnogo znači, tako da... Da li vam je žao što nećete igrati u timu? Pa do, sigurno da mi je žao. Ali ja, mislim, već sam i rekao mnogo puta, stvarno više nisam mogao da izdržim sa telom. Ja bi košarku igrao do 45. godine, da sam zdrav i da može telo da mi podnese napore, tako da sam ja, mislim, izvukao maksimum, ali da se vratim na Željka Obradovića, sigurno da možda i najveća stvar za regionalnu košarku je njegov povratak. Uopšte, mislim da posle koliko 30 godina najvećeg evropskog trenera imati u zemlji, pa, kažem, u klubu, tako da je mnogo velika stvar. Šta Partizan posle svih tih 10 godina zapravo znači za vas? Pa, mislim, da se ne, hajde kažem sad, za mene, pored moje porodice i prijatelja, za mene je Partizan način života i sigurno sam se, i uvek sam se trudio da, da kažem, negde to i nametnuto, čim ustaneš, razmišljaš o obavezama Partizan, ležeš sa tim, ti ga predstavljaš i na ulici i gde god da se pojavaš ti predstavljaš Partizan, tako da meni je Partizan, tako kažem, način života, sigurno. Vi ste zapravo karijeru započeli u Partizanu, tu ćete i završiti. Umeđu vremenu ste igrali u Turskoj, Nemačkoj, Španiji. Kako vam iz ove perspektive izgleda vaša klubska karijera? Da li biste nešto menjali? Pa dobro, seo bi pre povrede. Seo bi kad me noga sigurno zabolela i video bi to da rešim. Zadovoljan sam do povrede, naravno. Igrati Partizan i Real Madrid su mi neki, da kažem, na samom tom nekom početku sve je išlo lepo do te povrede. Tako da, mislim, posle toga sam iz te povrede sam sigurno izvukao maksimum.
Mislim, funkcionisao sam 8-9 godina sa njom i stvarno nije lagano. Tako da, ja sam jako zadovoljen. Moglo je više, sigurno, kažem da sam seo. Kako ljudi kažu, ono, da sam seo. U pravom trenutku. Da. Ali, kažem, zadovoljen sam. I završio sam, eto, u klubu koji volim i stvarno sam ispunjen. Nemam, sigurno da je to u nekom momentu moglo da ide na... Ko zna, možda bi bio u Real Madridu i dalje. Da se nisam povredio, ali eto, to je. Osim klubske, da se osvrnemo i na reprezentativnu karijeru. 2009. godine na Evropskom prvenstvu u Poljskoj je osvojeno srebro. Kako, da li mogu uopšte da se uporede te emocije kada igrate, recimo, za crno-beli tim i kada igrate za svoju zemlju? Dobro. Baš da se porede, stvarno nije isto. I to je prvo da... To je divna jedna priča koju je Duda Ivković krenuo sa to podmlađivanje reprezentacije koje je on, da kažemo, 2008-2009 smo imali te kvalifikacije. Stvarno divna priča i svi smo mi neko bili generacija uz jednog dvojicu starijih igrača. To srebro koje smo uzeli u Poljskoj, na primjer, bilo za sve nas u tom momentu. Ja sam imao 22-23 godine kada smo uzeli to srebro i sigurno da posebne su to emocije. Nije to stvarno, znaš, kada ideš... I tad je bio, ne znam da je bilo, 6-7-8 godine je bilo bez medalje i kada smo došli bio i doček, tako da... Zaista lepa sećanja, lepa emocija. Mnogo emocija će svakako biti sigurno i u četvrtak. Šta planirate da radite od jeseni? Čime ćete se baviti? Imate li ideju? Pa mislim, pratit ću Partizan sigurno. Nabavio sam i sezonske karte, što se kaže. Tako da, što ću raditi, kao i ja imam svoj fitness centar i sa kumom svojim, tako da porodica moja... Ostajete u svetu sporta svakako. Ostaću u svetu sporta, ali mislim da je sad neko i vreme da se malo više i posvetim. Posvetim svojoj porodici, jer sve ove godine sam mogao da im posvetim, da kažem, 24 sata je bilo samo leti. Tako da... Biće više vremena za neke druge stvari. Novice, mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa i evo pratimo vašu poslednju utakmicu u četvrtak koju ćete igrati u dresu Partizana. Hvala. Gost jutarnjeg programa Radio Televizije Srbije bio Novica Veličković, košarkaš Partizana koji će za nekoliko dana završiti veoma uspešnu karijeru.